Osni učio, pa ćemo prebaći kod tebe. Nemoj ništa. Minuti 20 je sad za sad. Je. Eto, minuti 20, od 9, sad ćemo, znači, još malo dole da siđemo i... Čuvaj se. Snimamo sve mire, snimamo nešto. Ovo se slabije i vidi, znaš, nema sijalice, ja. Ja. Spolja sam ja snimio, imam snimljeno već, znaš, na ovome. Ajde.